Dobar dan, pre svega vam se zahvaljujem što ste u ovolikom broju, dakle ja sam prosto zadivljena time da se ipak prati kultura u našem gradu koji mislim da onako zaista daje neke časove lekcije kulture. Ovih dana smo pre svega prisutni i kao učesnici i na kraju krajeva kao posetioci festivala Desire. Žao mi je s jedne strane što su se poklopila dva festivala, ali u svakom slučaju nije ista ciljna grupa. Dakle, mi smo ovu preskonferenciju pre svega sazvali da objavimo da je Subotica domaćin 43. susreta profesionalnih pozorišta lutaka Srbije. To je festival koji se osnovao još davne 1960. godine, tako da, eto, nekoliko godina, obzirom da je ovo 43. po redu, je izostao iz poznatih razloga i svake godine je drugi grad domaćin tog festivala, znači drugi grad u kom postoji, živi i radi lutkarsko pozorište. Dakle, Subotica je poslednji put bila ravno pre 10 godina domaćin ovom festivalu i ove godine, obzirom da smo, eto, sretni i ponosni što smo se vratili u prostorije svoje zgrade, mi smo već prošle godine najavili, ukoliko naše dečije pozorište bude otvoreno, da ćemo biti domaćini ovih susreta. U prilici smo, eto, te susrete da najavimo. Oni počinju večeras, svečano otvaranje u 19 časova i to sa izložbom studenata Fakulteta primenjenih umetnosti iz Beograda. Dakle, oni će upriličiti izložbu svojih radova, a tokom trajanja festivala, tačnije u sredu u 16 časova, će i vršiti prezentaciju svojih radova i verujem da će to biti izuzetno interesantno. A na samom, sam festival, znači, otvara naša predstava koja će biti izvedena u 19.30 časova, u pitanju je predstava Dah. Osim Subotičkog dečijeg pozorišta, na ovom festivalu nastupaju pozorišta, govorit ću vam redosledom kako nastupaju, dakle sutra prepodne u 11 časova nastupa pozorište iz Kragujevca sa predstavom Labudovo jezero, zatim popodne u 17 časova nastupa pozorište Lutkarska scena iz Zrenjanina sa predstavom Priča ptice lažljivice. Zatim, u sredu prepodne u 11 časova nastupaju Nišlije, Niško lutkarsko pozorište sa predstavom Silvesterovo blago, a popodne nastupa pozorište mladih iz Novog Sada sa predstavom Čarobnica iz ulice Bonžur. U četvrtak, dakle poslednji dan festivala, gledat ćemo predstave Duška Radovića, pozorište iz Beograda. Oni će izvesti predstavu Priča o priči, a popodne u 17 časova biće izvedena predstava Carevo odelo, pozorište Pinokio i Zemuna. Nakon toga, uveče u 20 časova, očekujemo svečano zatvaranje festivala sa, naravno, dodelom nagrada, obzirom da su ovi susreti, jako se zovu susreti, a ne festival, takmičarskog karaktera. Dakle, izuzetno smo ponosni na to da smo uspeli da nekako sastavimo prosto sve elemente koji su potrebni za organizaciju ovakvih susreta, što pre svega imamo svoje pozorište i nadam se da će svi učesnici festivala otići iz Subotice sa lepim utiscima, jer verujemo, osim toga što smo se mi potrudili kao domaćini da zaista sve bude koliko god je moguće savršeno za vreme festivala, verujem da će ih pre svega poneti utisci i naše subotičke publike, jer ja zaista stalno govorim da Subotica ima neviđeno dobru, kulturnu, odnegovanu publiku, zahvaljujući pre svega tradiciji našeg pozorišta. Naše pozorište je svoju prvu predstavu izvelo još 1934. godine, tako da nam uskoro sledi za dve godine proslavljanje i 80-godišnjice pozorišta. Ja sam imala toliko. Samo publici da javim, u svakom slučaju očekujemo da će biti veliko interesovanje. Naše neke predstave, prepodnevne predstave su uglavnom organizovane za decu iz vrtića i za decu iz škola, međutim ima još slobodnih ulaznica, a popodnevne predstave
Zamolili smo kolege iz, dakle, u pitanju su pozorišta iz Novog Sada, Zrenjanina i Pinokija iz Zemuna, već znajući, imajući u stvari iskustvo sa Međunarodnog festivala za decu iz maja meseca, da je toliko publike bilo da smo zamolili ansamble da odigraju još jednu predstavu. To smo učinili i ovaj put, međutim, nažalost, mnoga, odnosno neka pozorišta od njih su prosto zauzeta i neće biti u mogućnosti da odigraju drugu predstavu. Na ovaj način molim publiku da rezervišu ulaznice i oni koji budu rezervisali sigurno će imati prilike da ih pogledaju. Sam festival se finansira iz sredstava koja obezbeđuje UNIMA Srbije, to je Svetsko udruženje lutkarskih umetnika i pozorišta, i dobili smo 500.000 dinara. Njih pokriva Ministarstvo kulture Republike Srbije. I naravno dobili smo od našeg grada 100.000 dinara. Dakle, sveukupno festival se organizuje sa 600.000 dinara. Pretpostavljamo, verovatno zajedno i vi ste svesni toga da su to zaista vrlo skromna sredstva, međutim, mi se nećemo žaliti na ta sredstva, dakle, bit ćemo zaista u prilici i sopstvenim sredstvima da završimo tu nekakvu finansijsku konstrukciju i zato se unapred izvinjamo u publici. Imali smo nameru da ulaz na predstave bude besplatan, međutim, obzirom da ovo zaista nije dovoljan novac da se napravi festival sa 7 igrajućih predstava, mi smo u prilici ipak prinuđeni da prodajemo ulaznice za predstave. One su naravno naša standardna cena, to je 150 dinara za ulaznicu. Hvala i vama.